Ukupna vrednost svih projekata koji su planirani da se realizuju na tom konkursu jeste preko 700.000 evra. Do sada realizovano je više od 50%, čekamo i dalje imamo u realizaciji neke projekte koji su jako velike, kao što je rekonstrukcija jedinog vrtića u opštini Aleksandrovac i velika rekonstrukcija jednog od tri vrtića u Požegi koji imaju jako veliki problem i imaju dopis sanitarne inspekcije da moraju da određene stvari srede kako bi deca i dalje smela da borave u tim objektima. Praktično sve naše donacije jesu namenske u smislu da želimo da dotaknemo što veći broj deca, ali i da pomognemo opštine koje nisu toliko razvijene i u svojim budžetima nemaju dovoljno novca da bi unapređivale predškolsko obrazovanje kontinuirano koliko je to potrebno. Kao što smo danas ovde, nas jedan od razloga zbog čega smo odabrali ovaj vrtić jeste zato što ovde deca borave u dve smene i smatrali smo da ovoliki broj deca, to je skoro 400 deca svakoga dana koji boraju ovde, treba da ima jedno bezbedno igralište koje mogu da provedu praktično tokom dana neko vreme.